Unapređenje mašina rade konstruktori, rade naučnici, rade instituti. Ideja Lina, ideja, vaš zadatak, ono što vi možda uradite, da li vi proizvodite te mašine s kojima radite? Ne. Vi koristite kompjutere, mašine, vi ih ne proizvodite, vi ih samo koristite. Prema tome, jedini prostor koji vi možete da imate za unapređenje je to kako koristite mašine, kako, na koji način se organizujete, na koji način radite. Eventualno imate izbor da kažete kupit ću novu mašinu, ali vi nemate izbor da vi sad tu mašinu unapređujete. Ovo je mala, mislim, mali je prostor za... Da li se, evo, na primer, u vašem, da li imate određene kompjutere, svi se dobili, da li se programe razlikuje po kompjuteru koji koristi ili po njegovim veštinama, znanju, kako ima ideju? Tu baš može da se kreativnost pokaže. Pokazat ću vam još jednu, su razlike u pristupu Japana i Zapada. Recimo, šta rade zapadne kompanije? Kaže, radno mesto određuju vrste kadrova koje su im potrebne. Znači, vi imate, treba vam neko ko će da radi u pravnoj službi, vi dovodite pravnika. Treba vam neko ko će da radi, recimo, za u nekoj štamparskoj mašini ili nije važno, vi dovodite čoveka koji je ekspert za tu mašinu. Je li tako? To je neki pristup kako se na zapadu radi. Međutim, japanske kompanije imaju drugi pristup. One prilagođavaju poslove i organizaciju sa postojećim kadrom. Znači, u japanskoj organizaciji vam je kao, da li znate recimo da u podmornici svaki mornar mora da zna sve dužnosti. Mora da zna i navigaciju, mora da zna i upravljanje, mora da zna da ispali torpedo. To je isto u Japanu. Znači, tamo ima i tu važi možda baš ona priča, odnoše, ja sam na zapadu, odnoše, kaže hire for attitude, train for skills. Znači, zapošljavajte prema stavu. A vi kad imate neko ko je zainteresovan, pa taj će sve da nauči. Naučit ćete ga da vozi space shuttle, maltene, ako ima dobar stav. Iako je nauči. Iako želi da nauči. Želju, talent, sposobnost.